Bilo je to pre nekoliko godina na prvoj godini mojih doktorskih studija. Nastava se održavala u Orlandu u Floridi. Bio sam tamo sa još 15 studenata i profesorom doktorom John Dibdaleom. Kao deo svoje nastave, profesor je zatražio od svakoga od nas da odvojimo otprilike pola sata da bismo razmišljali o Božjoj ljubavi prema nama i da tražimo od njega u molitvi da nas podsjeti koliko nas voli. Svako od nas je našao neko tiho mesto i posvetio se zadatku. Ja sam jednostavno okrenuo stolicu prema prozoru i iza sebe bio je prekrasan sunčani dan početkom marta, kako to već zna da bude u toploj Floridi. Molio sam se otvorenih ruku, naslonivši ih na svoja kolena, otvorenih šaka, predajući se Bogu. Zatvorio sam oči, pokušavajući da razmišljam o Božjoj ljubavi prema meni, mojoj porodici i službi koju vršim kao propovednik evanđelja. Što sam se više trudio, sve je više nekih drugih misli prolazilo kroz moju glavu. Jednostavno nisam mogao da se fokusiram na materiju. Još sam čvršće stisnuo svoje oči, ništa se nije dogodilo. Rvao sam se sa svojom koncentracijom jedno 10 minuta i konačno otvorio sam oči i pogled mi je pao na moje otvorene šake i ruke u molitvi. Obe šake su bile obasjane suncem i tada nijotkuda misao mi je prošla kroz um. Misao toliko jaka da sam čuo kako odzvanja u umu jasnim glasom. Milenko, ja te volim. Ove ruke nisu tvoje ruke, one su moje. Visio sam na njima zbog tebe. Zauvek ću te voleti. Tog istog trenutka briznuo sam u plač. Nisam mogao da se jednostavno suzdržim. Jecao sam, a nisam bio sam u toj prostoriji. I zato sam ustao sa stolice i bukvalno otrčao u susednu prostoriju koja je služila kao ostava za stolove i stolice. Sakrio sam se iza gomile tih stolica i stolova i plakao narednih 20 minuta. Tamo, iza tih stolica i stolova u toj ostavi, nalazio sam se na svetom tlu. Bio sam na svetom mestu sa Bogom. Sveto mesto. Šta je to mesto i gde se ono nalazi? Jednoga dana na samom početku Isusove službe, kada je Jovan Krstitelj još uvijek bio živ i sposoban da pokaže prstom na Isusa kao na jagnje Božje, a to je zapisano u Jovanu 1.35, 2 učenika su sledila Isusa, on se okrenuo i upitao ih, šta tražite? Jovan 1.38. Isto pitanje Isus danas postavlja vama i meni. Šta tražite? Molim vas da pažljivo razmislite o ovome, zato što sve zavisi od vašeg odgovora. Učenici su odgovorili, učitelju, gde stanuješ? Ja sam se pitao, zaista, od svih pitanja koje su mogli da postave Isusu, od svih odgovora koje su mogli da mu pruže, oni se interesuju gde on stanuje. Međutim, ovo odgovor, pitanje, meni zvuči kao, Gospode, kako da nađemo sveto mesto? Gde možemo da pijemo živu vodu za kojom žudimo? Dođite pa ćete vidjeti, Isus im odgovara. I tada dođoše i videše gde boravi, te ostaše kod njega onaj dan, kaže Jovan 1.39. I mnoge druge dane i godine, sve do kraja njihovih života, oni su ostali sa Isusom. Sveto mesto. Mi svi žudimo za svetim mestom. Sveto mesto je tamo gde Isus stanuje. Sveto mesto je bilo pored gorućeg grma za Mojsija, pored potoka Javoka za Jakova. Svako mesto gde čovek sreće Boga, mi svi žudimo za tim susretom, za tim mestom. Katakombe, zatvorske ćelije, skrovita mesta u šumama, pećine, naši domovi, učionice, crkve, vojničke spavaonice, bolničke sobe, kolibe i straćare, ribarski čamci, kafići i mnoga druga mesta su sveto tlo, ako dozvoliš Bogu da te tamo sretne i da bude sa tobom, svojom svetom prisutnošću. Kada sam podelio svoje iskustvo iz Orlanda sa jednim od svojih prijatelja iz Srbije, bio je tih, ćutao je svo vreme i video sam suze u njegovim očima. Komunicirali smo putem Skype-a. I u jednom trenutku moj prijatelj je samo mahnuo rukom, prekinuo vezu. Znao sam da je otišao da plače. Kasnije mi napisao u poruci, slava Gospodu koji nas poznaje i voli više nego što mi poznajemo
i volimo sami sebe. Uživao sam slušajući tvoje iskustvo i pomalo sam ljubomoran jer dugo nisam imao iskustvo slično tome. Trebalo mi je da čujem, nastavlja on dalje, to što si podelio sa mnom. Hvala ti. Shvatio sam iz suza svog prijatelja koliko mnogo ljudi po našim crkvama, uključujući i propovednike, zatim ljude izvan crkava, žudi za sličnim iskustvima, za svetim mestom. Mnogi su sprečeni iz različitih razloga, nerazumevanjem Božje reči, neznanjem, neupućenošću, nezainteresovanošću, žurbom života, crkvenim formalizmom i legalizmom. Međutim, verujem da je glavni razlog zato što većina ljudi nije voljna da plati cenu boravka na svetom mestu, a cena je ogromna. Vrata ulaska na sveto mesto su uska. Moramo da ostavimo sve, apsolutno sve, da bismo se provukli. Trebalo bi da ostavimo sve odnose, zato što nema grupne karte za ulazak na sveto mesto. Trebalo bi da ostavimo svoju mudrost i da postanemo budale Hrista radi, kao što kaže apostol Pavle u 1. Korinćanima 1.27. Moćni moraju da postanu nemoćni, jaki da postanu slabi, a uspešni bi trebalo da se odreknu svega postignutog, sve dok ne postanu onakvima koje svet smatra neuspešnima. Skepticizam, strah, greh, a posebno naša pravednost, ništa od toga ne može da prođe kroz ta uska vrata na sveto mesto. I tada, konačno lišeni svega, možemo da sretnemo Isusa i da se odazovemo na poziv da dođemo na sveto mesto gdje voda života čeka na nas. Zašto je ulazak na sveto mesto toliko skup? Zato što ne bismo bili u stanju da vidimo da je to mesto sveto sve dok ne vidimo Isusa u njemu. Ako držimo bilo šta u rukama, to će nam skrenuti pažnju sa našeg Spasitelja. Međutim, kada ga ugledamo, vidjet ćemo da je sve što smo imali u rukama, a čega smo se odrekli, sada u njegovim rukama, a to je, složit ćete se, najbolje mesto gdje bi mogli da ih ostavimo, uključujući i naš sopstveni život. Eugene Peterson, jedan od poznatijih teologa u Americi za pastore, obraćajući se propovednicima u jednoj od svojih knjiga, kazao je da je najvrednija stvar koju jedan pastor može da pruži ljudima kojima služi nisu njegova dostignuća, njegova učenost, mudrost i titule, već vreme provedeno sa Bogom, iskustvo koje je stekao u intimnosti sa Gospodom. Isto bismo mogli reći za svakoga ko sebe smatra vernikom, zar ne? Ono što ste stekli u vremenu nasamo sa Bogom, takva vrsta iskustva, najvrednije je što možete da podelite sa ljudima oko sebe. Ne doktrine, učenja, znanja, poznavanje pisma, već poznavanje Isusa Hrista lično. Pre nekoliko godina uputio sam molbu Gospodu, imam čak i tačan datum, jer sam to zapisao u svom molitvenom dnevniku, sljedeću izjavu. Nemoj se umoriti od mene, nemoj odustati od mene, menjaj moje srce, menjaj moj život, ali molim te, nemoj mnogo da boli, a opet učini ono što je potrebno po svojoj volji. Ironija, šta li je, već sljedećeg dana doživeo sam najbolnije iskustvo u svojoj 25-godišnjoj i više pastorskoj službi. Bilo je tako bolno da nekoliko dana nisam mogao niti da spavam, niti da jedem, nisam mogao da pišem, da se molim, da čitam. I kada sam posle nekoliko dana sakupio snagu, zapisao sam u svom molitvenom dnevniku sljedeće. Možda je ovo tvoj način da me menjaš i da me poučavaš, ali je bol nepodnošljiv. Ne dozvoli da se razočaram i izgubim veru i poverenje u tebe. Srednjovekovni španski monah Sveti Jovan od Krsta zapisao je da će se u životu svakoga ko se posveti molitvi pojaviti mračna noć duše. Mračna noć kada će pojedinac biti lišen svega. Svega, čak i blagoslova i odnosa za koje je zahvaljivao ili verovanja koje je držao napredujući na svom duhovnom putovanju. Sve će to nestati. U ovoj mračnoj noći on će izgubiti osnovni pogled na Boga. On više neće biti onaj koji blagosilja. Mi dolazimo na ovo mračno mesto ne zato što smo učinili nešto pogrešno, već zato što nas Bog poziva na najdublje duhovno iskustvo. Iskustvo dublje od svega ostalog.
otkriće da nam je On dovoljan. Ne naše iskustvo sa njim, ne blagoslovi koje smo primili od njega ili naše znanje o njemu. Samo On. Pre ili kasnije svako od nas će se naći na tom mračnom mestu, u toj mračnoj noći duše. I tu, na tom mestu, morat ćeš da doneseš odluku kome pripada tvoja duša. Stvarima koje si izgubio i kojih si se lišio ili Bogu koji te prisvaja kao svoga. To je strašna noć. Mislit ćeš da gubiš sve što ti je važno. I gubiš. Sve što će ti ostati je Bog. A to je sasvim dovoljno. Gospode, gde stanuješ, pitali su apostoli. Dođite i vidite. To je sveto mesto. Dragi moji, neka svaki dan, novi dan u vašem iskustvu sa Bogom bude iskustvo svetog mesta. Jer to je ono što menja naš život, to je ono što nas priprema za večnost, to je ono što svedoči drugim ljudima koliko je lepo živjeti sa Bogom. Neka vas Bog sve blagoslovi.